koji je trebao da odradi transplantaciju i sve to da odradi, on je juče Kevi rekao da oni to ne mogu da urade. Iako smo znači mogli da ga pošaljemo u Tursku, u Italiju, a oni su rekli da ga dovedemo tu. Posle 15 dana kad su ga doveli u stanje u kakve su ga doveli, onda su rekli mi transplantaciju ne možemo da odradimo. To su vam naše bolnice. I to su vam naše, pa koje vaše bolnice, šta? Izvinjam se. Izvini, molim te. Ne, izvinjam se. Nevezano sa... Ne, mislio sam da ste iz otku, znam, ne, izvinjam se. Samo ispred. Da ne bi zvali obezbeđenje. Nema šta. I kažem vam ništa, na kraju smo došli da ga izvedemo. Došli su tu i ne znam ko je to Hasim, ne znam koliko ima ih, 5-6 isto. Oni su tu zvali obezbeđenje. Obezbeđenje su zvali majku da izbace napolje i pošto majka naravno nije htjela da izađe, ima 2 burazera su još tu sa mnom i onda su naravno svi skočili, jednog burazera su gore zavezali, uhapsili su ga kao, razumete, kao za ometanje službenog lica u vršenju dužnosti. Koje dužnosti, bre, šta ti vršiš u kliničkom centru, koje dužnosti? Kako se zove burazer? Ernest. Ali kako se zove tragedija? Eto to imam da kažem da je ovo najstrašnija bolnica koja postoji. I moj savjet je ko god može nikada niko da ne dođe u ovu bolnicu, šta god. Znači ruku ako ugane i ako mora kod doktora nek ide u privatnu bolnicu ako ima novac, ako nema nek pokuša zove nekog prijatelja nešto, ali i tog prijatelja i oni su, i svi su u ovoj bolnici su svi u kanalu. Izvini, mi smo malo kasnije stigli, čekali smo vas gore ispred drugog ulaza. Ko je konkretno, što je problem bio? Kako je došlo, kako je nastao problem? Što si nam je pre 6 meseci kad je bio ugradio stentove, to je bilo privremeno rešenje. Da se vidi hoće da krene regeneracija, da može da se izbegne ta transplantacija i to je to. Međutim, prošlo je ti 6 meseci, ti stentovi su prestali da rade i to je krenulo se pogoršava. On je na listi čekanja? Za organ? Ne. Što piše tako? Aha, nije tako. Oni su rekli to da će biti, ja vam pričam, mi smo mogli da ga pošaljemo u Tursku, mogli smo u Italiju odmah, nego je taj doktor rekao da će oni to sve da odrade. Kako se zove doktor? Ovaj ovde, ne znam kako se, ne mogu, sad bi ga rado, bi ga oblatio, bi ga, iskreno vam kažem nešto. Ovaj iz Hrvatske je doktor Olojić, to znam. On je doktor Olojić, a ovaj ne znam. Ovaj ne znam kako se zove. I poenta, vi ste saželili Sinana na lični zahtev da ga uzmete iz bolnice? Da vodimo odavde da čovjeku da spašamo život, ne treba ga ostavimo ovima. Sinoć im je žena koja im je bila u sobi i koja im je dahtala. Evo, verujte mi, imam klipove u laptopu, sve ćete dobiti. Sve ćete, snimao sam ih poslednja 3 ili 4 dana. Svako večer sam ih snimao. Žena koja je bila sa njim u sobi. Imam, kažem vam, poslednje 4 dana sam snimao, laptop sam stavio ispred ćaleta i onda sam ga na kvarno od gajbe palio i snimao sam ih kako se ponašaju prema pacijentima, kako se obraćaju pacijentima, kako ih prave ljudima tamo kad kaže žedan sam u fazonu sačekaj, pa mu ni ne da vodu. A ta žena je kukala i 24 sata kukala, ali bukvalno kukala, niko nije ni jednom. Tamo sam po ceo dan i cijele noći. Niko nijednom nije prišao da je pita jesi dobro, jel ti treba nešto, jesi gladna, jesi žena. Niko nije prišao. A zašto vam ne daju da ga izvedete? Ne, oni su dali pismeni zahtev, dali su kao pismeni zahtev za izvod, a usmeni nisu. Usmeni kao ne daju. A jel dolazi Rasim Ljajić? Ne, tu je mislim. Ajmo gore. Ne možete doći. Ne možete doći. Ali došli su zato što je majka... Da, ali ne mogu me ne iznimiti, ja vam kažem, neće mene da puste. Doveli su, znali su, evo vam 5 patrola vam je tu, 5 policaca, imate 10 inspektora unutra. Ne možete da verujete šta su napravili. Izvini, samo za kraj, poenta cele priče, vi hoćete, ti konkretno, mama, hoćete Sinana da izvedete, da ga prebacite negde drugde na dalje lečenje. Što dalje? A vi zvanično to ne možete da uradite. Pa ja evo kunem ti se, brate moj, posle ovog više ne bi im doveo, imam 4 kjera u kući, ni jednog im ne bi poverio. Evo majke mi, moje kunemce, ni jednog im psa ne bi poverio. A ne čoveka, čaleta, ono. A misliš da će uspeti nešto da reši sad, kad je došao i ministar možda ili nekako da ubede da ga prebacite negde drugde? S ovima da rešavamo, pa brate moj mili, pa s ovima samo možda
Ja ne znam šta da rešaš s ovima. Dobro, ministar je ipak došao povodom toga. Ma došao je, ne znam, ja stvarno Su oni ne... prijatelji? Jesu, naravno da su prijatelji, ali kako se zove, ne znam stvarno,